Vi ste jedini par koji poznajem, a koji je imao vjenčanje ispod hrasta koji je star 600 godina. Objasnite, molim vas, odakle ta ideja uopšte da baš tu napravite vaše vjenčanje? Pa, eto, mi smo se maju mjesecu venčali u manastiru, ali nismo u opštini, tako reći, nismo obavili to građansko venčanje. I možda mjesec dana pre venčanja kod hrasta, mi smo tražili, zvali smo opštinu u Beogradu i pokušavali smo da zakažemo, ali nešto se nije dalo. Taj osjećaj iznutra je govorio da nije pravo vreme. I nakon možda par dana, moj kum, tada prijatelj, pozvao me da budem kum na njegovom venčanju, jer su oni planirali da se venčaju kod hrasta. I onda je kumina majka rekla, pa pošto vi niste u opštini, ajde vi zajedno svi da se venčamo. Tako da je bilo duplo venčanje, dvostruko kumstvo, da. Ispod hrasta starog 600 godina. Samo smo se rotirali, prvo su se oni venčali, da. Smo mi bili kumovi sa strane, pa smo mi prešli u sredinu, a oni otišli sa strane. Maša nije bacala bidermare, nego je samo njoj prosledili i onda smo se zarotirali. Da, baš, da, ne. Bilo je zanimljivo što niko od gostiju nije znao da će biti duplo venčanje, pa je bilo ono iznenađenje. I bilo je prijatno iznenađenje, jer su svi zajednički prijatelji. Da. Svi smo se poznavali, tako da. Ali prosto energija oko hrasta je bila nekako, meni je izgledalo kao da sam u nekom snu, kao od neka čarolija. Osmih lica nije mogao da se skine. Ono. Da. Iako, eto, mi smo mislili da osjećaj iz manastira neće moći da nadmašimo, imali smo divne pojice. Ja sam plakao tih pola sata prema što smo ušli u manastir, ali osjećaj ispred hrasta, iako je padala kiša i bilo je, da kažem, lata, samo da. Građansko venčanje, nije to je daleko više od toga i dalje imam utisak kao da je bilo juče. Da. Dalje osjećam tu energiju, tako da. Postoji priče da je taj hrast zapravo ljekoviti, da tu zrače neke posebne energije. Kako ste se vi tu osjećali, pored te radosti i ushićenja? Božanstveno. Božanstveno. Da, znači stvarno je bilo predivno, kao iz bajke. Još dupla sreća, dve mlade, dvojice mladoženje. Da. Divata. Evo, iskoristit ću ovu priliku da čestitam i vama i kumovima i poželim dugovječan život na zemlji i blažen na nebu. Hvala ti, Leon. Hvala nam, mi tebi također. Nekako mi je mnogo drag osjećaj uopšte kad mi stigne poruka od ljudi kad im stigne rad. I oni mi toko neke lepe poruke napišu. Znaš ti kako ona poruke dobije? Znači, mi smo blagosloveni milion puta. Ono je, i to mi je nešto najznačajnije što dobijem, te blagoslove i reči. Aha, kad rad stigne i kad otvori to. Da. Vjerujem da ti je to tolika motivacija. To je, ono, iako mi se ne radi, ma idem bre da radim. Znači, ne znam, to nevjerovatno kako to drvo može da upije to što ja osjećam dok radim i bukvalno... Ti si u suštini sam pokazatelj koliko tu ljubav koju zračiš zapravo izračiš i uneseš u svoj rad. I onda to ljudi osete. Da. Osete, znači, na kvadrat. Da. Znači, pitanje je ono šta je eksirikonac i pa doći ću ja do toga da... Ja. Ti si opušteno mogu i sve ovo da snimaš, što je sve lepo rekla. Pa jesi. Pa da. Jesi? Na osnovu, osetio sam to. Da, nisam tako lepo rekla. Ne, sve smo lepo, znaš... Savršeno. Ja vidim ti nešto savršeno, postavljaš pitanja. Sigurno snima. Da, ali ja sam jer ne znam, znaš kako ti...